Stefan Radomirović. Ti si beton debil. Pa malo. Ti nisi beton lady, ti si glupa lady. Jiggy Bao, loša kopija Gangnam Styla. Spot je užas živi, ništa se ne slaže sa pesmom i ova pesma priliči nekoj plavuši, a ne tebi. Ofarbaj se, ja bih 100 puta bolje snimila spot jer je vaš... Death Row Harlem, gadi mi se kad jedem mozak. American 5585. Kad čujem ovo smeće, dođi mi da kažem živio Granda! Koliko je droge pošmrkano da se snimi ovaj spot? Shane Walsh, ćirilicom. Ovi sevdah je uvek bio žešće loš, kretenska muzika za istripovane, urbane, gradski pedere. Ne zna se šta je gore, da li onaj shit na Pinku ili ove klaberske ekipe koje misle da su previše cool. Brate. Angel Guard, ja sam Znojeva baba. Nije mi jasno šta radi s ovom gitarom. Milan Miv, kakav sjajan refren. Šteta za ovu Cix, tako mlada, već masna. Đurđina je debela. Mama ti debela. Brkovi mažari. Smučila mi se ova Džiks više. Isfurana je više. Bacanje u reciklažu, Milane, nađi neku bolju. Mare 9000. Pesma je katastrofa, ali inovativno, veselo i obećavajuće. Samo napred u istom stilu i skrojit ćete jednom hit. Haj, mater ljudi. Jiggy Bao.